Iako je ostalo još samo par dana pred finale realitija Zadruga 5, strasti se ne smiraju. Naprotiv, čini se da je tenzija nikad veća. Filip Car i Dalila Dragović su posljednjih dana u takvom sukobu da je obezbeđenje non-stop u pripravnosti da ne naprave neki veliki haos. Nedavno, Filip je u istom danu prvo davio Dalilu u bazenu, a zatim je davio u programu uživo. Posle svakog haosa, Filip počne da razmišlja o posljedicama onoga što je uradio, te je tako saopštio Đedoviću da ne želi više da bude u zadruzi, odnosno da ne može da izdrži preostalih 7 dana jer će ga kazniti par hiljada eura jer je razbio televizore.